Evo malo snimamo luku bar. Znači, hrpa malih čamaca. Jedan je tu, kako se kaže, kruzer. Prosto nevjerojatno kako oni upove u ovakvu luku, ali ajde. Dobro, nećeš igotiti. Mislim da do kruzera neću moći ni da priđem, ali nešto ćemo snimiti iz daljine. Mislim da je luka bar najveća u Crnoj Gori. Tu je jedan mali video zapis. Evo vidite samo koliko je to. Koliko je to jahtica, brodova, kuća i svega. Što se može naći ovdje. Ima i pecaroša. Ne znam šta peci, ali nešto peci. September 2023. Ogromna luka. Stvarno ogromna luka. Sad ćemo malo odavde da snimim ovaj veliki brod, takozvani kruzer. Koliko će se to vidjeti, stvarno ne znam, pošto ima i neko sunce. Ima tu stari brodova. Ali sve u svemu, Mein Schiff ili tako nešto se zove. Ogroman brod. Tu ima nekih starih ratnih brodova, ali ovaj brod ovdje je fantastičan. Vjerojatno je neka nemačka kompanija zadužuje, ali eto,
to vam je to. Otprilike barska luka, što bi ja rekao, poprilično je lepa i poprilično velik. Ovdje ću da prođe malo, da vidimo s ove strane koliko može da se prođe. Fantastično izgleda. Eto, polako napuštam ovu barsku luku i koji god pogleda ovaj video može da srati da pogleda ovu luku. Stvarno je fantastična luka i prilično velika.